I dobar dan, poštovani gledalci. Konačno je završen onaj Sherland Jeep o kom sam vam pričao. Znači, rekao sam da ću snimiti na kraju kako je sve to ispalo, kako smo ga lepo uradili, sklopili, skockali. Tako da, u gornjem, vidjet ćete na YouTube kanalu, u gornjem uglu bit će prikazan kako je to sve rađeno. Dole će biti, znači, kako sad ovo izgleda. I eto, ako ste zadovoljni, možete i vi da uradite vaš auto u Raptor. Ja ću vam sad pokazati kako vam to izgleda. Vidite? Znači, tako je ispalo. Sad ćemo ići malo širi kadar. Tablice sam morao da pokrijem zbog privatnosti vlasnika. Evo, vidite. Sad ćemo malo pokazati to izbliza kako izgleda. Evo, vidite kako izgleda taj Raptor. To je, znači, sitnija ta granulacija. Evo, crni deo. Znači, ovaj sivi. Hrom delove, a to su... Sve smo to polirali. Tako da, vidite, šalvart. Prag. Znači, eto, vidite kako on izgleda. To je ta sitnija granulacija, može da bude i krupnija granulacija. Evo, vidite krov kako izgleda. Isto. Vidite. Retrovizori su išli u crni. Ove lajsne su išle, znači, crni. Čak smo i brisače radili u taj crni sitni Raptor. Evo, vidite hauba. Vidite. Roll bar. Znači, hrom delove sve smo polirali, farove smo lakirali sa specijalnim keramik lakom, gde lak ta jednom kad nanesete na far, tako ostaje, nema poliranja, nema ništa. To je specifičan lak i poseban i ni malo jeftin. Tako da, evo, vidite, evo još jedno iz daleka kako to sve izgleda. Tako da, eto. Meni se sviđa. Inače, ovaj Raptor može da radite u bilo koju boju. Znači, koju god vi boju hoćete, može da ide, da se napravi. Tako da, nikakav problem. U više boja, ako treba. Još jednom. To je to. Sve. Eto. To bi bilo to. Obavezno pogledajte, znači, bit će na YouTube kanalu, znači, bit će u gornjem uglu kako je to sve rađeno i dole će biti ovaj deo. I eto, ako vi želite da vaš auto bude u Raptor, slobodno me kontaktirajte putem svog YouTube kanala, pošaljite poruku, obavezno subscribeujte se, lajkite, šerujte, pitajte nešto ako imate, pa ćemo se dogovoriti i eto, potrudit ćemo se da i vaš auto bude ovakav. Tako da, još jednom hvala vam što ste... što me pratite i eto, potrudit ćemo se da opet uradimo nešto tako slično. Možda će baš vaš auto da bude na YouTube kanalu, da ga gleda ceo svet. I eto, ovaj auto je spreman da ide gde god vi poželite. Znači, ne možemo više ništa, nikakvo nevreme, bilo šta, sunce, vetar, kiša, led, ne možemo ništa. To je to. Sad je još više ojačan. Tako da, eto, hvala vam još jednom, pa ćemo se vidjeti nekom drugom prilikom. Obavezno subscribeujte se, lajkujte, šerujte i eto, hvala vam još jednom, eto, pa se vidimo. Pozdrav, prijetno.